Život je kao šećer. Sviđa nam se. Zarazno je. Ali može i da ubije. Šećera kao i života ne sme mnogo. Nikako previše. Recimo da je život pun 100 slatkiša, torti, želea, šlagova, puslica, tulumbi. Dodajte po želji još beskrajne stolove slatkiša i slatkih đakonija. I sad, nepromišljeno je srljati. Čovjek može prerano da se zasiti, da doživi šećerni šok, to jest životni šok. Treba pronaći neki red i od svega probati pomalo. Možda je život kao minjon. Možeš da ga smažeš u zalogaju ili mazneš polovinu, da vidiš od čega je punjenje. Haiku za danas. Život nije minjon.